Garo. Džemala, Smake. Pa Volić još je za prvog. Volić, fin. Mlado, Džemila. Mlad. 4 kila. Jel ga prikajam, što polim kuh, vola, nikog kuh. Aj ti, pan Bog. Dom se gumeni pa Bog. Ja ću polim kuh, jel ništa kuh. Jedna ubila sam, vali. Oću kad spremim, ovo sad sam spremim. Ma, babo, nek spremam. Neće, babo. Šta, babo, neće. Kako ja spremam, jel? Neće, ome. Kad sam ja to ganio, to je... Aj, ganio sam ja. Prešla ga. Šta? Prešla ga, što je. Opet mi drago. Samo još jednu, da nismo džaba došli. Ne, dosta, dosta. Ne, dosta. Ovo tu jedan i drugi. Dobro, imamo nešto ti koji, šta je, reći? Oštar ovaj Volić, ima reakcija. Ovo je ovaj Češ u polu. Vesta, ali vidio tako pošlo. Šta ima bolje? Da, da ti ga ome piha. Pa ne, ovako ti ima. Za umenu on je, za A jači od gumena ovdje. Šta ima? Nisam rekao do 12 godina, rekao sam do 4 godine.